Televizija Šabac počela je sa emitovanjem programa na današnji dan pre 23 godine, tačnije 1994. godine kao zajednički projekat Radio Televizije Srbije i javnog informativnog preduzeća Glas Podrinja. Program su pripremali zajednički, znači dopisništvo radio televizije Srbije i Šabca i novinari glasa Podrinja i radio Šabca. Tako je trajalo sve do 2000. godine kada je došlo do programskog razdvajanja i od tada novinari i Šabca pripremali su program televizije Šabac, a dopisništvo je radilo svoj posao za radio televiziju Srbije. Umeđu vremenu televizija Šabac je zajedno sa radijom pre nepune dve godine privatizovana, ali je zadržala programsku formu i ostala prema svojoj aktuelnosti i objektivnosti medijski lider Zapadne Srbije. Mi smo televizija koja posjeduje regionalnu frekvenciju, pokrivamo dakle teritoriju zapadne Srbije i ono što mogu reći u ovom trenutku sa ove distance od 24 godine da u vremenu koje dolazi trudit ćemo se da budemo još bolji, još aktuelniji. Televizija Šabac je otvorena televizija pre svega. Svi oni koji e, imaju šta da kažu i koji su aktuelni na političkoj sceni dobro došli su u televiziju Šabac. Neki žele, neki ne žele, neki nas i ne zovu. Ali to je njihova, njihova stvar. Sve ono što Televizija Šabac treba da isprati, ona prati. Sa druge strane, Televizija Šabac je e, medij koji je pravi servis građana Šabca, preko koga svakodnevno, ne samo tokom e, centralne naše informativne emisije Vesti u 19.22 sata, nego i tokom celodnevnog programa mogu da čuju najaktuelnije informacije vezane za život u našem, našem gradu pravovremeno i objektivno informisanje ostaće osnovni ciljevi i zadaci kojima će stremiti televizija Šabac u budućim vremenima, a to je svakako jedan od garanta opstanka na medijskom nebu Srbije.